Obrci od dana na tabletama kije. Beži, bre, boda. Nemojte da dajete. Ma ja sam rekao kije. Filip, kreter. Ostaviti mene za tvoje mangupe tamo. Vidi ti njega. Pokazuje mi gaće. Ko, bre? Ja. Ona držala gaće u ruci. Što sad prebacaš na mene? Razumem ti stvarno. Stvarno, brate, stvarno si se izobrazio. Samo možete da mi zavidite. On, ja nisam ništa. Svi, jer će ostati do kraja i pobeđu. Evo vam ovo. Ako ne, pogodim, opet lepo živjet ću i dalje. A kad mi dođe dan, da odem gore, otići ću. Bez vaših zlih jezika. Sve će vam se vratiti. Tebi ne kažem ništa. Ne, zašto? Pa ti idemo svi gore. Svaku u svoj dan. Pa ti svi umremo jednog dana. Svaku u svoj dan. Ne, svoj dan. Ne. A, jadni djaci, nemoj da me podsjećaš. Na njih. Ti bi trebali krempavi. Ne, to ti priča nije dobra, zašto si me na to potrebno.